Evo me danas u Novom Pazaru, došao sam da saznam nešto više o poslu ličnog pratioca. Jasmin me čeka i sad idemo do njega i on će nas uputiti u celu tu priču. Zdravo Jasmine. Zdravo Luka, dobrodošao u Udruženje psihologa Novi Pazar. Drago mi je. Je li vas nešto interesuje vezano za lične pratioce, za projekat koji trenutno... Zanima me o celom projektu, o ličnim pratiocima i nešto u Udruženju psihologa. Da, trenutno se sprovodi projekat Znanjem do posla. I na njemu se trenutno nalazi 15 ličnih pratilaca na opštini Raška, Novi Pazar, Tutin. Ljudi, odnosno praktikanti, prolaze obuku od 3 meseca, 10... To se ovde sve... Da. 10 dana je teorijski deo obuke, gde se praktikanti upoznaju sa zakonskim okvirima, a ostalo je neka praktična obuka. Pa da li bi želeo da vidiš kako izgleda naš jedan radni dan? Vrlo rad, zato sam i došao. Hvala. Ajmo onda da vidimo. Zdravo svima. Ćao. Evo, dobar dan. Evo, Luka, ovo su naši praktikanti. Mislim, ti si takođe i nov s njima. Ovde je naš trening centar. Tu ćemo obavljati taj teorijski deo obuke koji traje 10 dana. A kada završimo to i kada uspešno prođete test, onda idemo na taj neki praktični deo sa Milicom. I šta je vreme da učim za test? Ćao. Milica? Da, ja sam Milica. Ti mora da si Luka. Jes, drago mi. Meni su rekli da ću ja najbolje saznati o poslu ličnog pratioca, ako jedan dan, što kaže, pratim ličnog pratioca i vidim šta radi. Da, naravno. Da. Jel počinjemo danas kad stiže dečak? Da, dečak uskoro stiže i meni će biti zadovoljstvo da danas ti pokažem kako izgleda dan ličnog pratioca, a dete, evo, stiže. Evo ga. E, odlično. Dobar dan, ja sam Luka. Drago mi je. Ćao. Ćao. Kako vam je plan za danas? Pa, danas idemo u vrtić, kao po protokolu, a zatim, nakon vrtića, idemo u parkić malo da prošetamo, zatim kod logopeda, a kao nagrada, ako bude super, kao što i do sada, idemo u igraonicu. Super. Ajde da vidimo. Idemo. Vidimo se kasno. Ćao. Maši mami. Maši mami. Ćao, mama. Ćao. I sad, znači, šta se podrazumeva ta obuka? Tu uključuje i ovih 6 sati koje smo proveli u vrtiću i sve to, ili... Da, ova obuka podrazumeva svih ovih 6 sati što smo bili u vrtiću. Moj, u stvari, zadatak jeste da budem njemu podrška, da ga pratim, da on ne padne, da se ne povredi, da vodim račun u njemu. Koliko dugo si na samoj obuci? Pa, obuka trajala je 3 meseca i stvarno je fantastično, nema šta. I šta radimo sad dalje? Kada se bude izigrao i nauživao, šta onda radimo? Šta u stvari onda radi lični pratilac? Pa lični pratilac vodi ga nakon ovog parkića kod logopeda, gde on provodi sa njim sat vremena i idemo kod svoju igraonicu, on je presrećen. Ništa, onda da ga pustimo da se izigra još malo i idemo dalje. Da, naravno. Ajde, pa dajte. Desija, deme. Jelice, ovo je Luka, on je danas došao da vidi kako teče naš dan kao ličnog pratioca i šta radi dečak sa vreme. Jelica, drago mi je. Sa nama. I šta tačno podrazumeva posao mentora? Posao mentora podrazumeva praćenje i vođenje i davanje svog ličnog iskustva učenicima, to je s pratiocima. Obuka traje 3 meseca. I koliko jedan mentor može da ima praktikanata? Jedan mentor može da ima najviše 3 praktikanata. Mi vodimo računa o njihovim dnevnicima. Naravno, oni vode svoj dnevnik. Znači, vodi se čitava evidencija o svemu tome napravo? Cijel, znači o svemu. I o greškama i o... znači pozitivnim stvarima koje su se desile u toku meseca, znači o svemu vodimo evidenciju, tako da na kraju meseca gledamo da li ima napretka. A i nadam se da će biti još mladih koji će shvatiti što kaže bitnost ovog posla i da će se sami prijaviti i biti pod vašim mentorstvom da se jednostavno zauzmu za sve ovo. To je moja želja kao mentora i želja mi je da što više ljudi shvati da je ovaj posao veoma, veoma bitan. I?
stvarno radite jednu humanu priču, jednu priču puno ljubavi i iskreno nadam se da ćete istrajati u tome i da će vam, kaže, država i pojedinci pomoći u tome i da ćete uraditi još bolju priču od ove koju radite stvarno na odličan način. Tako da, svaka vam čast. I prijatno. Hvala. A vi pratite Znanjem do posla i pronađite obuku koja je samo za vas.